se, hvala vam. Naravno da ličiš, aj, ti si za mene Eva Longorijeva. Sjedi vam. Jel imamo to neki razgovor, aj ti, a? Imamo li ja to nešto? Nemamo, iskreno nemamo. Nemamo više o čemu pričati, aj. Opet teška tema, opet teška tema. Opet neki teorije zavere, opet kaže da se ja zajebavam, opet kaže da se sprdam. Ja ne znam više kako tebi udovoljiti. Pa eto, nikako. Šta treba ja da radim? Evo, reci ti meni. Ništa. Šta? Ništa. Jel postoji više ta osoba koja tebe toliko hvali ovde, a da to nisam ja? Meni uvijek malo. Ja stvarno ne mogu više, čovječe, da to radi. Ali meni uvijek malo. Jazavac, idi donesi naučare iz rehaba, molim te, crne. Idi i ne... Kreći mi se tu. I presvuci tu pidžamu. Presvuci to. Mahovinu imaš. Slušaj, jel postoji neka osoba koja ti je toliko komplimenata dala za nepunih mjeseci i po dana? Ne postoji, sinoć, si me opet napao. Ja sam te napao. Kada sam te napao? Napao si me sinoć ovdje na garnituri. Znaš kako znači, šta znači napasti nekoga? Evo sad ću ti reći. Meni je to napad. Meni je to napad. To ti je napad, jel? Da. Ti, Bože, onako sva... Ja jesam, mislim, da. Ma joj, ono sve. Sve ono, ono baš... Da. Kako da ne? Jel ustaješ ti na vreme sve ovo ujutro i to kad zazvoje ove vračare kad krenu da se deru? Da, i prije njih. Da znam kako ćemo... Šta kako ćemo? Da li ću morati ja ljetovanje finansirati ili ćeš i ti učestvovati malo, bar u Dubrovniku? Pa izgleda da ću ja, pošto ti spavaš. Ne šikiraj ti za mene. Gledaj ti sebe, pusti mene. Da. Za mene se zlato ne čekiraj. Dobro sam i živa, ne da spavam. Znači, od ujutru do uveče nestajem, sunce ti jeven, kod da sam plaćen pola miliona. Daj mi to vam, ajte. A mi stajemo, Janjoše. Ma, staćeš ti, ja ti kažem da ćeš stati. I ti, Janjovice, isto moj. Meni kažeš, jel? Da. A, Janjoš, ej, trebaš da staneš, to nas malo skrasiš, smiriš. Majke li? To ima...